pričamo o 18. Jazz i Blues festivalu u North City 2022. godine, koji je održan u Kosovskoj Mitrovici puna 5 dana od 31. maja do 4. juna tekuće godine. Sa mnom danas u studiju osnivač Jazz i Blues festivala u Kosovskoj Mitrovici, jedan od organizatora, gospodin Petar Rakić. Čika Pero, dobar dan. Dobar dan i vama. I vašim gledalcima. Za sam početak našeg razgovora, recite nam onako kakvi su vaši utici generalno gledano, kako je protekao ovogodišnji 18. festival u Kosovskoj Mitrovici? To da ne bude sad ono sad kao spremljen odgovor, ali meni lično onog dana kad je počeo samim tim da se održao, po mene je već sve uspelo. Jer cela ta garnitura tih svih muzičara koji su došli, ja sam znao šta čeka naše slušaoce i gledaoce koji će da prate taj festival različitih stilskih, sve to. Učešće naših Mitrovčana, i to je veoma bitno, recimo Nastasija Radovanović, jedno dete, džez dete, naše odavde. Znači, tradicija ide, onda Dragana Milić, ona sa mnom što je bila, to je jedno novo džez ime, u Mitrovici, i idemo dalje sad, sad će da se razvija. Jednostavno kaže, kakve ima veze, Neša Galija došao s ovim, kako neko ne, pa ima veze. Pa naš Goran Vučetić svira svega, on je toliko gitarista, može, ali on je baš izabrao jednog našeg gitaristu, posvećen instrumentu, sve to rock'n'rollu i svega. Znači, sve u svemu, pa je edukacija bila. Kao što je Ivan Ilić došao sa studentima Fakulteta muzičke umetnosti i oni su održali u galeriji Fakulteta muzičke umetnosti predavanje kako se sluša džez. I uopšte da upozna i ljudi. Za nekoga je fama, kaže, težak je za slušanje, kako težak. Jer ti je to džač od 100 kila, pa ti natovare, pa ti težak. Samo da se objasni šta je u stvari suština. Koja je to sloboda u džezu? Džez je sloboda i bluz. Isto je. I to je sloboda u muzici, da svoje emocije iskažeš, svoju muku svoju da izraziš i sve to. Pa to je najiskrenija muzika ako tako gledamo sve to. I na kraju, kad je došao i Big Band, a to je ipak džez. Drugačije kad ti slušaš džez u jednom kvartetu, četiri čoveka sviraju i to ostavlja utisak, to je normalno. A zavisite kakav je utisak kad 24 čoveka, kad to grune sa četiri trube, četiri trombona, pet saksofona, ritam, sekcija, klavir i sve ostalo. To mora da ostavi utisak. I takav je utisak ostao. To je takav aplauz bio. To je neverovatno. A džez orkestar je bio sve mladi ljudi. To je bilo tako pucanje, da kažem, prženje jedno. Sa koncertu u Beogradu, upravo u Kosovskom Mitrovici. Na Kolarcu. I posle su mi rekli, kaže, ipak je ovde bila opuštenija atmosfera, ipak je Kolarac malo i muzička i obaveze i to je Kolarac znači nešto u muzici, da li u simfonijskoj, da li u narodnoj, bilo gde. I onda je to stvarno bila malo opuštenije, publika prihvatila to i meni je to ovako prošlo, ne samo meni, nego maltene svima. Sjajno. Bitno da ste zadovoljni vi. Jesam, zadovoljni. A onda su zadovoljni i Mitrovčani i okolina, to je sigurno. Mi smo propratili svaki dan festivala, odnosno svako veče, pa hoćemo da krenemo negde od početka. Kako je bilo na otvaranju festivala, da pogledamo prilog, pa ćemo da iskomentarimo. Važi. Ovo je bio prilog sa prve večeri festivala, 31. maja, odnosno na otvaranju, je li tako? Tako je. Eto, kako vam se svidio prilog? Pa dobar je prilog, mislim, vi ste pratili sve. Da. Mislim, sve ste snimili. I pogledat ćemo jedan po jedan svaki dan, da. Ali ova atmosfera, samo kad pogleda čovjek, vi sa onim svetlima, sa onom, recimo, stvarno ostavlja utisak onda u Sokolu. I bilo je publike. Publika je bilo svuda. Ja sam se bio sam malo skeptik, rekao dve godine pauza, ova COVID pauza, tu da li će, ali sve je bilo okej. I u hali sportova, kad je dolazio Big Band, ipak je to
jedan klasičan džez, a dve godine pauza tu. Jer kako ja mogu da dovedem svetske muzičare, ako nema publike, taj festival nema. Da. Nema svrhe svoje. Međutim, kakvi? Uvek smo imali publiku. Nekad manje, neki put više. To zavisi sad od ukusa. Ne možeš ti samo jednu vrstu džeza. Džez je ipak ima svoje sad, taj smooth džez, pa na gypsy džez ima, pa onda ima šta, cool džez, ne znam, moderni džez, ambientalni, etno džez. Znači, od svega pomalo po svaku godinu, možda nismo ove godine tu, recimo pretprošle godine, trebalo da dođe etno džez orkestar naše Milice Dobrić. Međutim, kažem, COVID pauza i onda, ali dobro je, održao se. Da. Ovo je 18. put da se održava Jazz i Blues festival. Ne brojimo ove dve godine da se nije 89. održao. 89. i 91. To je bio samo jazz festival, a ovo je jazz i blues. Jazz i blues, da. Vi ste jedan od osnivača, je li tako? Pa jeste. Ja sam ono 89. 91. A posle toga ljudi koji su svirali u big bandu tu, Boban Avramović... I kako je to krenulo? Ispričajte nam. Misliš za... Da, za osnivanje. Pa, da ti kažem nešto. Kad sam ja rekao, znate šta, ljudi, kad je orkestar bio, big band, i kažem, na samom početku, znači, krenuli smo tu, da kažemo, cele note, još ni instrumente nismo imali, i ja pričam, znate šta, plan i program i tada, ranije, znate, ono, Titovo vreme, petogodišnji plan, i ja kažem njima, znate šta, ljudi, mi ćemo da radimo za 4 do 5 godina treba da napravimo postavu. 4 trube, 4 trombona, 5 saksofona, ritam sekcija nije bio problem. Ali, posle 5 godina napravit ćemo ozbiljan repertoar i ja mislim posle 9 ili 10 godina jazz festival, ali ćemo svake godine da imamo session. Znači da publiku polako stvaramo. I tako smo i radili. Nije 10 godina prošlo, ali 9. Mi smo 80, 81. Znači 89. godine taj prvi festival. Ali kad sam spomenuo, ajde, pero na moj bogati, kako, hej, ovdje je jazz festival, hej, hajde, prvo nemaš koga. Ja mu kažem, kako bre, ljudi, nema. Ranije su, recimo, muzičari koji su pre mene svirali, onda su imali trube, saksafone, nije bilo klavijatura, nego harmonika, sve to, i oni su svirali po igrankama. I to su bili džez orkestri. Džez orkestri su svirali na igrankama. Ne kod nas u Jugoslaviji onda, nego uopšte u svetu i u Americi sve to. Znači, plesna. Ja kažem, pa nema problema, pokušat ćemo, šta sad? Ne mogu, garantujem unapred. I kažem tim radom i velikim entuzijazmom svih muzičara, svi koji su bili to. I ti ljudi koji su svirali u big bandu, kao Boban Avramović je svirao gitaru, Neško mi je svirao bas gitaru, Miljan Vozdeć je svirao klavijature u big bandu, a oni su imali svoje grupe, grupa Korak i šta znam, TNT i sve to. I to je, iz tog entuzijazma se u stvari se stvorio. Poslije kad sam rekao jazz festival, to je bila normalna priča. I vi ste verovali, eto, u ovaj festival koji ste održali do dana današnjeg. Da, verujem. Uspešno. Dok sam živio, da verujem. A mislim da će posle mene da ostane mlađe generacije koje će da to neguju. A jedan, Maja Jakupović je u Beču sad, ona predaje sad džez pevanje. Milica Dobrić završila džez pevanje. Tu nam je, evo sad je Dragana Milić, Savica Milović mi je pevala isto. To je jedna mlada džez pevačica koja će da se jednog dana probudi da počne da peva taj repertoar. Džez i bluz je isto ono što sam rekao, kako se svira, da ipak je to iskreno, poštena, emotivna. Znači, ako imaš nešto u sebi, emocije, to će da izletli i preko te blue note ili bilo kako, koja je neka balada ili bilo šta, ili ako je nešto vrsto, možda nešto veselo, nešto razdragano, da bude u stvari jedna iskrena muzika. Idemo sada da pogledamo kako je bilo na druge večeri festivala. Može.
Čika Pero, na drugoj večeri nastupili ste zajedno sa Draganom Ilić, je li tako? Da. Ona prvi put učestvuje ove godine i to je bila dugogodišnja želja, kako smo mogli da čujemo. Ona je malo pre kad je rekla, ona je žarnovski. Ona u stvari ima više afiniteta za recimo, kao šansona. Recimo, ali šansona je kao stil muzički pevana poezija. Znači, mora jedna emocija. Pa i bluz je emocija. Tako da se ta šansona polako se preselila u jedan bluz, jedan u te kompozicije koje isto imaju izvanredan tekst koje ono, hvala Bogu, zna to. I onda je tako, to je sad prilika da ona da to oseti. I to je bar taj prvi da ona oseti, a kasnije će ona da se razvija. Ona baš i rekla da će možda da imamo jedan koncert sa njom, a umeđu vremenu mi sviramo u Cafe Queen, sviramo po 2 sata svake srede, tako da non stop se postavljamo repertar, dogovaramo se oko repertara i mislim da će ona biti jedno veliko ime. Da, jako talentovana devojka. Jeste, baš tako. Recite mi, Čika Pero, koliko je teško da se organizuje jedan ovakav festival poput North City u Kosovskoj Mitrovici? To nije ni malo lako i jednostavno koliko se to nama činilo. Jeste, uopšte nije jednostavno. Prvi veliki problem je novac da se dobije za to. Kad se dobije novac, onda ima milion stvari. Jedna takozvana rider lista, šta treba da bude instrumenta na bini. Šta treba da bude u garderobi kod tih izvođača, pogotovo ovi koji dolaze, tako i su malo i u godinama, tako ti ne smeš da ulaziš u njegove. Onda od instrumenta šta može, ima ko je pojačalo da bude, ko je to, koji klavir, koji bubanj. To je strašno sve to. I ono što je najvažnije, ima velikih problema, sve to ishrana, smeštaj, doček, recimo on dođe u Prištini, na aerodrom dođe u 2 sata noću. Naš kombi ga čeka tamo i dovodi ga na spavanje ovde i onda sutra dan obezbeđujemo se da li hrana i sve to, ostatak. Recimo, sad je ovaj Francuz došao, u 2 sata ostao tu, odmorili, ručali, proba, svirka, posle svirke u auto i ponovo na aerodrom. On ima sad neki drugi angažman, to mi moramo sve to da pokrijemo. Ali to nije, nisam ja sam. To ne može jedan čovjek da radi, šanse nema. Ali tu su ljudi koji već imamo iskustva, to je 18 godina, tako da to sve sad lako ide, a u stvari jeste problematično. Ali to je taj posao. I najvažnije, mi radimo kao volonteri. Znači, nemamo mi nikako tu plaćanje, sve što ide, ide za program. Zato i imamo svetski, zato smo i ušli u Svetsku asocijaciju jazz festivala. Svaka čast. Ista večer i sa vama nastupila je grupa iz Severne Makedonije In The Mood. Kakva je grupa? Nama se činilo ovako na prvi pogled, jako dobro. Toliko, baš svi smo se iznenadili, fina, muzički potkovana jedna grupa sa... Makedonci su inače muzikalni svetot, ali su fino prošetali kroz stilske ratke. Bilo i funkija, i soula, i bluza. To je veoma, veoma lijep jedan nastup. Ko vam je bio najveća podrška dok ste organizovali ovaj festival? Pa, misliš meni lično ko je bio podrška? Pa i vama lično i kao organizaciji. Pa, znaš šta, to je organizaciji... Tu su razni sponzori, je li tako? Da, da, ali MTS nam je bio, mislim, ima sponzor, tamo piše sve koji su sponzori. Ovi malo krupniji sponzori, ne znam, opština, ne znam, a ovi sitni, recimo, Sejdo, recimo, Čevabđinica, svi su išli na doručak kod njega. I neće da idu na drugo mjesto. Oni koji su dolazili, kad su probali Sejdine pljeskavice, gotovo je tu, ostaje tu. Francuze smo vodili u Queen, to je onaj ambijent sam i sve to. I ima tako par restor, Hajdučki konak, ne znam, ovamo, ne znam to. Ovamo je ove
krupne, je opština oko svetla, oko razglasa. Da. Mi ne uzimamo više polovične neke razglase, nego se uzima i profesionalni razglas. Jedna ekipa došla, postavila zvučenje, pogledala analajzer, kako one sve, i onda je druga ekipa došla koja je ozvučavala sve ove naše. To je baš profesionalno. Jer ti ako kiksneš kod tehničkog, pogotovo kod ti razglasa, gotovo je. To se odmah rašuje. Nema da idete oni tehnički, nema je uslove. Mislim, uvek imamo i preko Sky Musica i ne znam, sve to. Ti profesionalni, tu normalno imamo uvek i tu popust, zato što već godinama radimo, sarađujemo sa njima. Da, znači MTS i opština Severna Mitrovica, ili tako? Su bili generalni sponzori? Jeste, nisam uzeo ove sponzore, stvarno. Ali ovde ima, i ja mislim da piše ovde, ostavit ću ti to da pročitaš. To je, i od stvari ova devojka koja je vodila program, ona je imala tačno doslovce koje se... Dobro, čisto onako malo da napomenem i da upoznamo gledalce. Idemo da pogledamo kako je bilo treće večeri festivala. Četvrto veče festivala prošlo je takođe fantastično, to je bila Nastasija Radovanović, ali i grupa Tom Ibra, je li tako? Da. Oni su prvi put u Kosovskoj Mitrovici, ali trebali su da dođu ranije. Da, oni su došli još pre dve godine, ono kada je bilo, oni su tad bili planirani, mišljim, onda COVID, ali su se ponovo javili, kaže, voljeli bi da dođemo, tako, i evo, nastup, stvarno, odlično. Da, i ova nekako muzika ulazi u uši i prija nekako opušta. Pa, znaš šta, to je sad nove tendencije. Nije to sad klasični onaj jazz, Charlie Parker, ne znam, sve to. To je preko Miles Davisa je to dobilo neki ambijentalni, možda neki, da kažem, korišćenje svih zvukova. To je, mislim, digitalnih i sve to, i oni su to sve lepo upakovali u te aranžmane, a u okviru tih aranžmana je ostavljeno mesto gde će da dođe do izražaja Tom Iber sa svojim solima ili raznih ovih muzičara, kao ovaj saksofonista koji je jedan izvanredan saksofonista ili trubač ili kad ne znam, bubanj, svako dobije neko svoje mesto, ali glavno mesto je Tom Iber sa tom grupom, znači ostaje jedan utisak kao neke modernije muzike. Ćeš sad neko da zove da li je to džez, da li je to, ne znam, neka ambijentalna muzika, to sve zavisi od kako ti to doživiš. I Nastasija je bila sjajna. Nastasija je u stvari svrha ovog festivala. Da vi dođete da jednu devojčicu slušate, recimo, milion puta možete na televiziji čujete ova klaviriskinja, svira Baha, Beethovena, ne znam, svih to. Ali nećete moći da čujete ovakav repertoar. To je ovde, to je donela naša tradicija jazz bluesa, jer znam, jer njen profesor je u stvari naš kolega, Marko Radovanović iz muzičke škole, koje znam kakvo mišljenje ima o džezu i sve to, i sad je to preneo jednostavno na dete. Dete je to osetilo. I ona kao seti, ne treba da se kaže, ajde da vežbaš to. A to kad se čuje kako tehnički stoji, to ne može da se čuje da ti izađeš da sviraš i da ona vežba jedan sat dnevno. To šanse nema. Znači, to dete je jednostavno posvećeno tom instrumentu. I sad samo naviše. Da, mnogo je talenata među našom decom u Kosovskoj Mitrovici, i vi to najbolje znate, Čekapero. Mnogi ste izvali na put. To je u stvari uspeh jazz festivala, u krajnjem slučaju. Znate, sve dođete, vi možete da platite, da dođe sve to. Ali, a šta je sa našom decom, da li je u rock'n'rollu, da li je uopšte u muzici pričam, da li je klasična, da li je ova, sve to. Ali evo kažem što se jazz muzike, malo pre sam napomenuo koja su to sve imena, sve to, recimo, u tom big bandu onda kad je bilo, Mohamed Maculja je imao, to je stari klavirista koga sam ja učio, šta je jazz i sve to, recimo njegovo dete je bilo moj učenik i sve to, i on je kasnije otišao odavde iz Mitrovice, pripremljen, Gracu položio, pa bio u Bernu, tu pa u Americi, evo ga sam svira u Blue Notu svira.
Pa on nam je čak Mark Whitfield, gitarista koji je trebao da dođe. Znači, preko njega smo išli i on je došao za, trebao da dođe u stvari za malo nižu cenu, zato baš iz, zato što se njih dvojica druže, sviraju zajedno, da dođe u Mitrovici da svira. Međutim, kaže, to kažem, COVID, to je bio gotov program, sve, ali prekineše nas sve. Ali dobro je. Da. Da pogledamo kako je bilo i na koncertu Neše Galije, našeg sugrađanina Gorana Vučetića. Tako je, možemo. Da, idemo da pogledamo kako je bilo na jezeru Gazivode i vraćamo se, nastavljamo razgovor. Divno je bilo i na jezeru Gazivode, Čekapero, jel da? Pa to je bilo, da kažem, opuštanje, ali pravo da ti kažem, ja sam otišao sve to, volao sam da vidim naše dete, naše, odavde je naš roker, naš čovjek, posvećeni gitari. Goran ja, Vučetić. Ja to znam, i to sa Goran Vučetić, da on može i drugačije da svira sve to, i ja se nadam da će, da dođe sa svojom grupom koja će da svira. Baš na našem jazz i blues. I on je sad ušao u sastavu Galije, ali tako? Da, on je sad u maloj Galiji, ovo kao duo, a mislim da je sad i u onoj velikoj Galiji. Pa, tolike gitaristi po Beogradu, pa sve to, i Neša uzeo naše dete odavde iz Mitrovice. Pa stani malo, to je tradicija, kao u rock'n'rollu, kao i u jazzu i u svemu. Samo da napomenem, znači, ajmo ovako da pričamo. Imamo dečji festival, znači to je dečija zabavna muzika. Pa onda imamo sabor, ne, dečija zabavna muzika, crkveni hor, duhovna muzika. Pa onda imamo sabor folklora, pa onda imamo jazz i blues festival. Aj nađem jedan grad koji ima to. Dosta. Dosta, da. Stigli smo i do samog kraja. Ovo je bio završni, da kažemo, koncert. 5 dana nekako brzo prođoše kada je sve uigrano, lagano, jel' tako, opušteno. Jeste, ali pitaj tvoje snimatelje, ja ću da ih pohvalim, reci mi kako se zove. Da, Miloš Jovanović, Jovan Jovanović, Nenad Kostić, Filip Radovanović, Ljubiša Milošević. Ja sam se ipak, vidio sam i stalno su bili tu i stalno i pitan kako ide drugari sve to. Nije lako stajati onda i sve to snimati i sve to zabeležiti. I to pa sutra dan opet, pa sve to ima tu, kad dođe ono, lako je kad krene nastup, to je gotovo. Ali pre nastupa ima ono, te postave, pa sve to, tako da... Ali ako oni to ne snime i oni ne snime, da li se to uopšte održalo? Evo sad nam sve govori da se sve to održalo. I hvala Dankos televiziji koja je propratila stvarno iskreno ovaj jazz i blues festival. I nadam se da će i u buduće. Naravno, tu smo i za vas, naravno, a prvenstveno i za naše gledalce, i za naše sugrađane. Naši momci su vredni, radni, snimatelji, montažeri, multipraktici, da tako kažemo. Sve rade odjednom, u dahu, ništa nije teško, jer tako... Nije teško, i oni su pod utiskom muzike. I onda i njima nije teško. I zadovoljstvo i rad, jer tako Čekapero jedno bez drugog ne ide. Ja tako zadnjih 60 godina. Da, mora da se voli ono što se radi. Tako je. Ljubav je u svemu. Od duhovne muzike, od pravoslavlja, sve je ovo u stvari ljubav. I džez, i bluz, i narodna muzika, recimo. Ona narodna muzika, ono što smo snimali za Novu godinu. Ipak je to ostaje za večnost. Čekapero, mnogo vam hvala. Pa eto, završili smo, obeležili smo ovaj 18. Jazz i Blues festival. Pa brzo će da nam dođe 2023. Pa pričat ćemo još o džezu. Ali do tada imamo neke nove teme, ili tako, neke nove stvari. Do tada želim vam svako dobro. Dobro zdravlje, pa eto, vidimo se mi uskoro. Hvala i vama i vidimo se do godine na sljedećem 19. Jazz i Blues festivalu. Do tada, zdravlje od Boga, mnogo vam hvala. Hvala i vama.